Vašu stranu. Pa, bit ću džentlmen prema damama, ali ovo gospodina sa crvenom kravatom ću morati malo da potkačim zbog veoma pogrešne retorike, da se razumemo, ne zbog niskih ocena prema svim igračima, ali s obzirom da znam koliko se Goran Knežević lakto da sedne na tu stolicu, moj bi mu savjet bio da, s obzirom da je nestašica vazelina u beogradskim apotekama, povede računa ako sledeći put bude želela da sedi u toj stolici, na koji način će se obraćati prema nama koreografima koji spremamo ove ljude. Jer rekao sam vam da je veoma teško ih pripremiti i treba ipak voditi računa o našem dostojanstvu. Zahvalio bi se novinarima jer su oni ono svetlo u tunelu koji su nam dali nadu da dalje nastavimo da radimo ovaj.